Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i za one koji nisu upoznati do sada, koji će ovaj live gledati po prvi put, odnosno snimak, moj kanal je dobio naziv Spoznaja zato što ja smatram, osmislila sam ga tako, da najbitnije ono u životu što mi treba da uradimo da spoznamo sebe. Jednom kad spoznamo sebe, svoju suštinu, svoju dubinu, lako ćemo spoznati sve ostalo i jednostavno će biti mnogo lakše i za nas, i za mesto, i za ljude gde živimo. Spoznaja 369, ukoliko niste zapratili, a dopada vam se sve ovo ili preporučite nekome s koga mislite da će mu se dopasti ovaj materijal. Sasvim je drugačijeg koncepta, zato što se više svodi na uzimanje odgovornosti, spoznaje sebe. Jednom kada kažem zaista uđemo u tu vodu, spoznaje sebe, ima i dubina i širina i posle ima i visina, svega pomalog i mislim da je taj proces najbitniji nama ovde na planeti Zemlji. Dugo nisam snimala u prirodi, danas govorimo o Veneri u vatrenom lavu, o retrogradnoj Veneri u vatrenom lavu i onda sam ja odlučila svu tu vatru malo da razbijem ovako ovde s ovom prirodom. Nadam se da me priroda neće iznenaditi sa svojim čarima. Već sam imala pticu, ja mislim, malo pre ovde negde odozgo. Nadam se da me neće dalje iznenaditi sa kišom i sve što priroda može u jednom trenutku da iznenadi. Inače sam rekla da ovo neću raditi, imam prijatelja na Facebooku, on zna ko je. Non stop pita, a ljubav, a ljubav, a ljubav. I onda sam ja odlučila, eto, po muzičkim željama, po narudžbini, želje, čestitke i pozdravi da uradim baš u ovom trenutku ovu trenutnu poziciju vatrene Venere u lavu na nebu i to još u njenom retrogradnom hodu. Kažem, ovi detalji nisu baš moj preferens, matematika ovdje ispisana tako da su tu note, da slučajno nešto ne zaboravim. Od 23. jula do 3. septembra svakih nekih prosečno 18-19 meseci Venera pravi svoj retrogradni hod. Za sve planete generalno, rekli smo da one zaista fizički se ne kreću, da to samo izgleda tako, ali se smatra retrogradni hod zato što mi dobijemo šansu u tom trenutku koja god da je planeta u pitanju, rekli smo one podeljenosti pozitivnih, odnosno benefika do malefičnih planeta, koja god da radi svoj, evo imamo prvu sabotažu, koja god da pravi svoj retrogradni hod, to je za nas savršena pozicija u odnosu kojeg planeta u pitanju, u kom polju se to nama nalazi, koje aspekte pravi prvo u našem natalu, pa generalno koje aspekte pravi, da bi mi jednostavno mogli to da nekako upotrebimo. Rekli smo za Merkur retrogradno, što sam ja radila veliku, kako bi rekla, naznaku da ne treba ničeg to da se plašimo. Dosta puta dođu klijenti i kažu jao, Merkur retrogradno, sad će ceo život da stane. Ne, neće. Naprotiv, to vam je ogromna šansa da neke stvari u simbolici poziciji te planete tog trenutka postavite samo nazad na svoje mesto, tako blago rečeno. Baš mi je nedostajala ova priroda. U lavu. Šta očekivati u lavu? Znamo da je lav vatreni znak, znamo da je borbeni znak, Venera kao sama predstavnica ovdje boginja i ljubavi i rata u isto vreme, znači predstavnik lepote, para, luksuza, između ostalog i porodice. Šta možemo da očekujemo? Opet kažem, nekome će ovo sad doći, neko ko ima već retrogradnu Veneru u svom natalu, njemu će doći pojačano, jer će ići Venera preko Venere. Svi ostali, ovo je opet sad neka generalna, ne može nikada da se postavi. Pošto je podeljeno u dve faze, rekli smo da ona ide retrogradno punih 40 dana, 40 noći. I to može da se podeli između ostalog na tu simboliku
opet idemo pozitivnu, idemo negativnu simboliku. Pozitivna simbolika bi ovde bila, znači, boginja zaista ljubavi, a druga stvar bi bila ona kada promeni fazu, odnosno kad je lučonoša, u prevodu Lucifer, barrier svetlo, neko ko nosi svetlo. I dosta ljudi koji praktikuju veru u Lucifera, oni kažu u stvari da je to promisao, jer mi jesmo došli ovde i probali smo sa drveta znanja i Lucifer je neko ko prinosi svetlo, u stvari ko prinosi to znanje i da jedini izlaz odavde i benefit nas ljudi na planeti Zemlji jeste kroz to znanje. Ako povežemo sa arhetipom Adama i Eve gde smo probali drvo, sad ubrali jabuku sa drveta znanja, to opet čini neku logiku, tako da imamo i tu lučonoša, morning star, jutarnju zvezdu, danicu, simbol tog svetla. I obrnuto imamo večernju koja će ovde da promeni fazu u ovom retrogradnom hodu. Znači, taj prvi jedan period je moguće povratak ljubavi. Znači, to je prvi taj naglasak, kako se ja ovde ne istopim u ovoj ljubavi prema sebi, između ostalog. Prvi naglasak bi bio definitivno povratak starih ljubavi. Generalno svih mogućih priča vezanih za bilo kakvu ljubav, za vrednost između ostalog, koje nisu završene. Znači, one sada idu pod jedno malo jače svetlo. Tu se vodi i odnos prema sebi, i ljubav prema sebi na prvom mestu, odnos prema vrednostima, odnos prema drugim ljudima, zaista ljubav prema drugim ljudima. Sve nezavršene priče, slučajno, ako su ostale neke priče iz prošlosti, retrogradni hod, da su ostale nezavršene, ovo je period kada će one, pošto smo rekli da sve ima svoju dualnu prirodu, one će doći pod neko svetlo. Doći će, pošto je Venera u lavu, doći će pod to, taj vatreni mač, kako bismo mogli simbolično da kažemo, doći će pod mnogo, mnogo jako svetlo, odnosno doći će pod samu vatru. Tako da će tu simbolika najverovatnije biti, ako vam se vrate neke stare priče, stare ljubavi, stari postulati, baš konkretno u partnerskim odnosima, tu će biti ili. Tu neće biti kompromisa i neće biti nikakve zlatne sredine. Zbog te vatre to može ili da se zaista ponovo rasplamsa, da stane tamo gde je, da nastavi tamo gde je stalo i da se zaista rasplamsa u jednu pravu ljubav, u lepu promisao, znači da može da bude i dobro, ne mora da znači loše. U protivnom, ova Venera, pošto je ona vatrena, pošto je ona lavica i ona je borbena, u slučaju onih drugih nedorečenih priča ljubavi, jeste, nije možda, jedini naglasak će biti da će se osetiti pojačan poriv da budemo voljeni i da nas neko voli. Tako da ako se vrate te druge veze, odnosno ne kažem loše ili toksične veze, one će isto biti stavljene pod taj vatreni mač u kontekstu ili će biti ili. Znači, ove što mogu da odu u pozitivnu stranu, da su doživjele neku svoju transformaciju, one mogu i tekako da nastave i da odatle krenu. A ove druge će isto biti stavljene na test, da ako zaista to jeste prava ljubav u ovoj simbolici ovog trenutka, vi za tu ljubav mora da se borite, jer to je Venera, to je lav, znači ona traži svu tu, i ovo je dobro njena pozicija, nije retrogradni hod, ali Venera voli da je u lavu, to je za nju jako povoljno, uživa u tome, voli svu tu pažnju, voli da je viđena, voli luksuz, voli da je ta lavica. Tako da ako vi niste u ovom trenutku lav i lavica za vaše ljubavi i da pokažete zaista prvo sebi da ste spremni za tu ljubav koju hoćete da ostvarite, ta ljubav će nestati, doći će do prekida. Znači, opet kažem, neke veze će dobiti onaj spark, dobit će varnicu nazad i rasplamsat će se za dobro, a ove koje nisu spremne da se bore. Znači, ljubav ovde dođe u partnerskim odnosima, dođe kao treći entitet. Znači, tu ste vi i tu je vaš partner i onda je ljubav treći entitet. Znači, u taj treći entitet zvani ljubav i vi i vaš partner bi trebali podjednako da ulažete u odnosu na vaše kapacitete, u odnosu na vaše predispozicije, u vaše i na karmičke uloge, između ostalog, u odnosu
na polove, u odnosu na dogovor, u odnosu na sve. To bi trebao negde da bude neki reciprocitet. Da li je to na svim nivoima, ovde govorimo sve nivoje, da li je to i pažnja, da li je to i finansijski nivo, trebao bi da bude reciprocitet. Znači, ako neko daje više ovde, a neko nije u stanju, taj neko uvek može da nadoknadi negde drugde. Znači, reciprocitet je uvek u pitanju, kada je konkretno partnerski odnos u pitanju. Tako da kada se kaže ljubav, to je uvek poseban entitet, literalno je poseban entitet, jer ne može da se gleda iz subjektivnog. Iz subjektivnog ja vidim da sam ja uvek u pravu i da sam ja tu dobro postupila i onda taj neko preko puta tamo u 7. polju isto vidi da je on super u pravu, da je on odlično postupio i onda u sredini gde treba da je ljubav, mi imamo konflikt, zato što svako gleda samo iz svoje pozicije. Cijela osa ljubavna, odnosno odnos prema sebi i odnos prema drugima ide isto na osu od 180. Kakav odnos imate prema sebi, takav odnos imate automatski prema drugima. Zato je bitno graditi odnos prema sebi, jer takav odnos ćete dobiti preko puta. Sve što vidite preko puta sada, a da vam se ne dopada, to je negde unutar vas i na tome treba da se radi. Zato je moj kanal Spoznaja 369. Dođite da radimo na sebi, ako ništa drugo. Ja sam se odaljila ovde od teme. Znači, rekli smo boginja lepote, boginja ljubavi i između ostalog boginja rata. I znamo da se dosta ratova, između ostalog i simbolično, u istoriji vodilo oko ljubavi i oko žena i tako dalje, pored religije. Herpes Evening Star 20. će sunce doći u konjunkciju sa Venerom. Pre toga smo rekli da je ta donja faza, znači večernja zvezda. Posle toga ide, znači do 20. još uvek može da ide faza da prođe nekako zbog te donje faze, malo bezbolnije faze, da prođe malo bezbolnije. Ceo akcenat jeste posle 20. zato što tad ulazimo u tu lučonoša fazu, odnosno pojačat će se ta energija. I onda ćemo doći u jednu situaciju da nam sve moguće pada na pamet, da to ide u ekstrem, kada je u pitanju da li je to i hrana, da li je to u pitanju isto ta požuda, da li je u pitanju strast, da li je u pitanju bilo koja vrsta sabotaže. Znači, do 3. septembra bi trebalo zaista obratiti pažnju u toj drugoj fazi, da ne preteramo. Pravit će kvadrat sa Uranom, opet govori nešto iznenada, između ostalog, da neke ljubavi za koje smo mislili, neke ošte relacije ili odnosi za koje smo mislili da su okej, zbog prirode Urana naglo mogu da se prekinu ili obrnuto neki nagli mogu da su. U ovoj drugoj fazi se definitivno ništa ne preporučuje. Za ceo hod retrogradne Venere se uopšte ne preporučuje neka velika ulaganja ako vam to nije potrebno, finansijska, novo upoznavanja, nove ljubavi ili šta god. Treba onako nekako mirovati. Može da se uporedi ovih 40 dana, pošto se 40 dana jako puno vezuje u prirodi planete Zemlje, odnosno nas ljudi. 40 dana pre rađenja, 40 dana po umiranju, 40 dana, ne znam, Isusa u pustinji ima ceo niz 40 dana, uključujući i ovaj. Znači, bilo bi lepo da tih 40 dana narednih od jula 23. ako možete upotrebite gde god da ste u odnosu sa sobom, u odnosu na vrednovanje između ostalog, šta vam zaista jeste vredno ili nije, jer to isto jeste u toj simbolici, da nekako više se pozabavite ako imate negde problem, da se pozabavite tim problemom ili obrnuto ako nemate recimo vezu, da u ovom gotovo drugom periodu ne skačete glavom bez obzira, jer kažem, to će tražiti, bit će pojačano i tražit će, znači ako vam nije krajnje neophodno, najbolje je sačekati da prođe. Dobro. I onda ne znam koja je bila svrha ovog malog bagerčića ovde da prođe, ali dobro, ajde.
pogotovo ne na ovih plus 100 stepeni. Znači da se jednostavno, ako možete u toj jednoj fazi, premirite. Manje više ne znam šta bi još mogla da dodam ovde u ovom jednom kratkom videu pre nego što se istopim ovde. Sad bih ja rekla pitanja, ali nema pitanja. Kažem, zavisi sve gde vam se nalazi, zavisi sve gde se vi nalazite u svom životu trenutno u odnosu na sve ovo. Taj neki generalni, ako bi se mogao da izvede, aspekt bi bio bukvalno ovaj, ni manje, ni više. Zajedno sa Saturnom retrogradnim, ovde isto padaju karmičke veze u pitanju, znači isto je dobar vremenski period ako imate neke karmičke bilo koje, znači ne samo partnerstva, veze, da jednostavno imate veoma veliku šansu da okončate svaki retrogradni hod. Ja bi opet da se zadržim na većoj slici. Svaki retrogradni hod nam dobro služi, znači bukvalno zamislite da vi idete koracima nešto unapred, vi ste krenuli negde, a tamo negde ste nešto ispustili. Recimo, evo ovaj sad momak je ovde šetao i sad je ovde nešto ispustio ili smo nešto negde zaboravili. Da li da kažemo, da li da promenimo, da li da uradimo. Znači, svesno, nesvesno, nebitno je. Uvek negde nešto u tom retrogradnom nazad, nazovimo hodu, može da se iskoriguje, da se promeni. I uglavnom, zavisi sve od vašeg rasta. Zato ja kažem, cijela vaša natalna karta zavisi samo od vašeg rasta. Pozicije, planete i šanse koje imate. Znači, to je samo jedna lepa matematička verovatnoća prognoze gde to može, gde vi imate trenutno da vam je, što ja volim da kažem, celo nebo naklonjeno. Imate aspekte da se to nešto ostvari. U masu puta smo videli da se to ne dešava. I onda se pitamo pa kako? Zato što mi nismo bili u sinhronicitetu sa tom šansom. Šansa je ovde, mi smo ovde, treba da budemo u jednoj ravni sa tom šansom i onda se stvari dešavaju, odnosno manifestuju. Ako mi to nismo, onda nije to ništa strašno, jednostavno se to ne dešava. Svaki retrogradni hod, rekla sam, bilo koje planete je dobar period da vi otvorite vašu natalnu kartu, da vidite gde vama pada i gde možete da ga upotrebite, da kažete aha, vidi ovo. Oni ljudi koji su više svesni i koji malo poznaju, znači ne trebate tu nešto ni mnogo da poznate, da vidite gde se to vama nalazi i šta možete da upotrebite bukvalno iz tog aspekta. Ako ne, onda će se on samo odviti. Opet vi ćete biti navođeni nekim putem. Znači, opet proces ide, sad da li to unapred ili na izgled unazad, proces ide, non stop je i vi ne možete da izbegnete. Ako ne uradite u ovom, onda će u nekom sledećem, ako ne bude u sledećem, bit će u nekom drugom. Tako da, bitno je tih 8 godina unazad, pošto 8 godina, recimo današnje godine, 8 godina unazad, da se preispitate šta vam se dešavalo na bilo kom tom nivou, kada je u pitanju ljubav, kad kažemo ljubav i uopšte prezentacija Venere i materijalni status ili bilo šta u toj konekciji, šta je tada bilo aktuelno, to isto može da se ponovi. Znači, kad se kaže taj retrohod, to može da bude i mnogo unazad, može da bude malo unazad, između ostalog, pošto smo rekli da ćemo sad da povezujemo, pričali smo dosta i o karmi, energiji, kako se radi, to može da bude i karmički unazad. Znači, pogotovo ako su karmičke veze, ako imate toliko visoku svest, da prepoznate u određenom trenutku, da nemate tu maglu na očima, da nemate tu strast Venere, da vam je sad krajnje neophodno, recimo, da budete voljeni u ovom trenutku i da vi nekog volite i da vas neko voli, ako to zaista nije ta veza i ako ne služi više za vas, ako je to sve nešto nesigurno, ako je neka manipulacija u pitanju, da jednostavno to tu treba i da stane. Kažem, ljudi koji su malkice više svesni mogu to još bolje da vide i mogu bolje da upotrebe. Ne kažem da svi sad treba da se bavimo astrologijom i da non stop gledamo tu poziciju, ali dobro, zbog Saturna u Blizancima mora 2 puta, ako ne i 3 puta, onda dajmo i 4 puta. Pristajem na sve.
Radila sam i Saturn, mislim, ovo je klasična sabotaža. U jednoj lepoj divnoj prirodi koju sam ja odlučila danas da ovo narančasto ovde izbalansiram između ostalog. Predivna, zaista predivna priroda. Nisam očekivala gospodina na ovom malom uznemirujućem bageru, šta god da jeste, ali šta bi život bio bez toga, morate priznati. Tako da eto, ne znam šta bi još dodala, kada bude išlo ja ću pokušati svaki put kad ide snimak da budem tu prisutna ako ima nekih pitanja ili bilo šta vezano za bilo koju temu, bilo kada, izvolite, pitajte ili naknadno pitajte ili komentarišite ili javljajte se ili kako god, sve što smo radili do sada. Sa ovim skromnim izveštajem neću dozvoliti da još jednom prođe. Vas trenutno napuštam i vidimo se u nekom sledećem snimku.